Prva utakmica u Beogradu sa Manchesterom završena je onako kako Partizan nije zaslužio. Šta možemo u revanšu da čekati? Pa da odigramo loše, ali da bude obrnuto sa rezultatom. Pa ne znam, šalim se malo. Bilo bi idealno kada bi mogli da ponovimo sve ono što smo radili u Beogradu i da odigramo još jedno 5-10% bolje. To znači pa gola i generalno mislim da možemo čak i bolje od toga. Čak smo u prvu utakmicu, prvi 20-ak minuta malo bili impresionirani protivnikom, a sad već znamo sa čime ćemo se suočiti, tako da očekujem još bolju reakciju od početka. Naravno, bit će mnogo teže s obzirom da sad oni igraju kući i da sigurno, kao i svuda na svetu, domaća ekipa ima prednost i morat ćemo da se adaptiramo i na tu situaciju. Ukoliko uspemo da izdržimo taj pritisak i tog velikog čuvenog stadiona i njihov taj pritisak na terenu u prvom polovremenu, onda možda imamo neke šanse. Partizan u Evropi igra odlično, za razliku od ovog domaćeg prvenstva gde je čas toplo, čas hladno. Da li možemo možda na tu kartu da računamo? Jer i u Moldeu i protiv Astane bilo mnogo bolje. Pa sigurno da je ekipa motivisanija za Ligu Evrope, pogotovo kada je u pitanju jedan ovako veliki protivnik, ali to s obzirom na snagu i veličinu protivnika u ovom momentu ne mora da bude nikakva garancija. Ponavljam opet, za nas je najbitnije da, ono što sam rekao na početku, da damo svoj maksimum, da vidimo gde smo u ovom momentu. Izmerili smo se dobro prvu utakmicu, videli da možemo mnogo, to je dobro. Sad, bilo bi dobro da to potvrdimo i ovoj drugoj utakmici protiv Manchestera. Onda će to značiti da ona prva utakmica nije bila slučajna. Da li su spremni svi? Da. Da li očekujete od sudije iz Finske da bude Fin za razliku od onog estradnog Španca? A, očekujem da, nadam se da sa te strane da nećemo pričati o suđenju posle utakmice. To bi bilo najbolje. Rekli ste posle vikend utakmice da ste zabrinuti zbog slabijeg rezultata Manchestera. Nisam zabrinut, ali mislim da je gore po nas što je Manchester izgubio pre neki dan. Da je sigurno, s obzirom da dosta škripe u domaćem prvenstvu, da će sigurno gledati da oni završe Ligu Evrope, odnosno ovu grupnu fazu što pre. Znam kako bi ja razmišljao, tako da je sigurno da će probati sve da ovu utakmicu sutra dobiju. Čeka nas sigurno još teži posao nego u Beogradu. Menja li to nešto u vašim planovima i toj nekoj igračkoj filozofiji? Ne. Znači očekujemo ofanzivan Partizan? Da. Možete pretpostaviti nikom čekati? Ne, zaista, u ovom momentu. Mislim da će u odnosu na prvi meč iz Beograda sigurno još neki prvotimci početi. Mišljenja, ali ne mogu tvrditi ništa u ovom momentu. Proradi li emocije kad se vraćate u Englesku? A da, tu sam situaciju već imao iako smo igrali u Velsu, ali manje više to je isto, tako da uvek se podsjetim neke stvari. Biće tako i ovaj put. Kako su igračke iskustva? Sa Manchesterom loše. Što očekujete u ovoj drugoj utakmici? Da li može možda Astana da otkine bod? U fudbalu je sve moguće.
zaista. Astana je završila svoje prvenstvo uspešno i verovatno mogu sad malo više da se fokusiraju na Ligu Evrope, tako da i taj rezultat verovatno iz prve utakmice ih negde žulja, tako da očekujem da će Astana probati, a ako proba, ništa ne isključujem. Nekada dobitni tim ne treba menjati, da li ste bliži odluci da započne ovaj tim što je sa Vladom Vojvodinom 4-0? Ili će biti neko problem? Ne mogu sad da pričam o tom. Onda moram da vam otkrivam. Hvala. E, moramo više igrača, ovako 15 minuta. Hvala. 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 Gospodine Pavlović, prva utakmica protiv Manchestera, odlična igra Partizana, dobro je bilo i u zadnjoj liniji, ali opet je Manchester, eto, na kraju završio bolje s tim jednim golom. Pa da. Izvini. Šta možemo da očekujemo sad tamo? Znate kako igra Manchester? Pa da, znamo, odigrali smo tu jednu utakmicu kod nas kući koju smo dobro odigrali, nažalost nismo uspeli da pobedimo. Manchester je bio za nijansu bolji iz penala, sada imamo neki uvid u njihovu igru i sigurno će opet ući opreznije, možda i sa tri pozadi, sigurno će ući obazrivo jer su videli da možemo da budemo i takako opasni, da možemo da zapretimo. Najbitnije je da opet mi pozadi odradimo posao na najvišem mogućem nivou, da pokušamo da ne primimo gol, a mislim da ćemo ga dati. Da li je važno ko će igrati za Manchester ili to ne utiče mnogo na vašu igru, u smislu vi morate da sačuvate gol? Oni imaju veliki roster igrača, tako da svi igrači su im zaista dosta kvalitetni. Imaju dosta utakmica u ligi gde jure prvenstvo. Tako da možda bude kombinovan sastav opet kao i prošlu utakmicu, ali koji god sastav da izađe, mi ćemo se potruditi da pobedimo. Kratko samo šta vam znači pobeda protiv Vojvodine, koliko to podiže samopouzdanje pred Manchester? Pa da, velika pobeda protiv Vojvodine 4-0 znači dosta za samopouzdanje, odlična pobeda pred utakmicu sa Manchesterom. Hvala. Hvala vama. Hvala. Postavimo pitanje, ajde. Sa nama je Đorđe Ivanović, treći strelac naše ekipe. Đole, reci nam šta očekuješ pred sutrašnji meč sa Manchesterom i da li očekuješ da možemo izvući povoljan rezultat i na neki način ispraviti nepravdu iz prvog meča u kom nismo uspeli da izvučemo bar bod? Pa naravno, mislimo da možemo tamo da izvučemo povoljan rezultat jer u Beogradu smo zaslužili da pobedimo. I nadam se da ćemo u Manchesteru osvojiti bod ili pobediti. Kakva atmosfera vlada u ekipi pred sutrašnji meč? Pa atmosfera je odlična, kao i uvek ovde kod nas, što ni sad nije izostalo. Tako da nadam se da ćemo tamo uspeti da pobedimo, da smo sva tri boda. Da li očekuješ da ćeš sutra, ako dobiješ priliku, uspeti da daš go i da nastaviš golgetersku dobar golgeterski učinak koji imaš u poslednjim utakmicama? Pa naravno da, ako mi še bude ukazao priliku, nadam se da će ponovo iskoristiti i nastaviti svoj niz. Možeš da nam kažem zbog čega Partizan mnogo bolje igra u Evropi nego u prvenstvu? Pa verovatno možda zato što su ekipe više otvorenije u Evropi nego kod nas u Ligi. Kod nas u Ligi su uglavnom ekipe zatvore igru bunker i onda je teško probiti to. U Evropi se ekipe otvori i onda je to sve mnogo lakše, igra se fudbal i to je to. Ništa, Đole, želimo ti sutra sreću i tebi i celoj ekipi i nadam se da ćemo izvući povoljan rezultat koji će nam dati nadu da uspemo da izborimo drugi krug Lige Evrope. Hvala puno. Biće ovo veliki Manchester, Old Trafford. A očekuješ li da zaigraš kao prvo? Pa naravno, velika su očekivanja. Ja se nadam iskreno da ću ući, ali najbitnije je za nas da osvojimo tri boda i da se vratimo kući svi zadovoljni. Ajde, dobro, to su one floskule, ali ja te sad iskreno pitam, imaš toliko godina koliko imaš i priliku da zaigraš na Old Traffordu. Da li to može da izazove tremu tebe ili nema veze? Pa iskreno da budem, kod mene i ne toliko, jer sam, eto, ni kući nisam imao toliku tremu, stvarno sam uživao i to mi je bio jedan osnova da zaigram protiv tako velikog kluba i stvarno je zadovoljstvo stvar. Ono malo koliko si igrao, kakav si utisak stekao ekipe? Manchestera, naravno. Da, iskreno mislio sam da su dosta iznad nas, ali
pokazali smo da možemo da igramo sa i velikim evropskim ekipama, tako da ništa nije nemoguće. Ove oscilacije koje Partizan ima u domaćem prvenstvu, za šta je sad red? Na toplo ili na hladno? Pa mislim na toplo. Nadam se. Hvala. Hvala vama. Hvala.